Ne znam šta danas raditi. Koga muvati? Tinder. Prijavili me na Tinderu da zostavljam maloletnice. Budale. Budale. Kaže Škorpija, Bachelor. Nisam vakcinisana. Video poziv. Video poziv. Aha, 40 km, 3 udaljena od mene. Hoće video poziv. Opa, ide u Istanbul, buraz. Nemam ja ovo da pokrijem. Violeta, Cokito, ergo sum. Do kurca. Psiholog, bajo. Lepo, čeljade, lepo. Ali, brate, psiholog. Gde si, Dule Vuleviću? Dobrodošli. Neko je udario u oko. Sva je happy, putovanje, plivanje, vino, boravak u prirodi, čitanje. Nit volim da čitam, nit plivam, putujem kad imam para za gorivo, vino ne ločem. Ne znam da ronim, buraz. Kaže Katarinica, putovanje, muziku uživo, dobro, pešačka tura, treba da oči da mi ispadnu, skijanje, ali de? Znači planina ili ono sezonski kad je ono led, društveni razvoj. Violina, buraz. Ne mogu ja ovo. Ružica kaže 30 trenira, šetna psa, eto, opet pas. Ja ne znam, znači ja ne mogu dođem na red od psića. Džogiranje, kafa, ajde, kafu sam to, shopping, makaki. Kaže Meli, ne kaže ništa, ali kaže samo slikovna planina, nešto baca loptu, vozi biciklu, zub, ja polo zuba nemam, skijanje, sunce i vino, znači džokara. Tetovažice, ovo ono, bajsevi, krava, to je to. Napokon krava umjesto psa. To mi se sviđa, devojko imaš lajk od mene. Kaže Aleksa, ovo muško ili žensko, bog te mazu. Twitter, tvoja ministarka. Ne koristim Twitter. Vesela je radoznala. I ja sam radoznao. Baby, dobro. Kao ti čulice, ovo ono. A vidi se da si malo ostarila. Kaže, aha, evo. Piše engleski, blizanac, gimnazija, srednja škola, znači tu smo, znači nisi fakultetski obrazovan, što je najbitnije. INTP, niti znam šta je to. Gori Milanovac, idemo. Teretana, spa, vino. Sve džokare. Evo malo stomačić pustila, dobro. 41 banka. Propala nešto, šta je s očima jebot. Opa, evo je libela, kućna libela. Najbolja kućna libela. Ne treba ti libela, evo ima žensku, podigneš i tačno vidiš vaser vagu. Dalje dobro. Dete 90-ih, pas bogati. Gin tonic, alkoholičarka, gimnastika, vidi se ide u nebesa noge, glava dole. Putovanje, buraz, ko će to finansira i džuskanje. Ovo samo ide gore kontra, brate. Njoj ceo život je kontra, znači glava dole, gore noge. Ma kaki? Ja sam običan čovjek, nisam kontraš. Kaže Ana, I love whiskey, traveling and my dog. Pa srećo moja, ja da ti budem pas, to nema ništa od toga. Da putujemo, možda se skupimo neke parice, a viskić, ja samo rađu pijem. Tako da, nećemo. Kaže Marija. Šta nam kaže Marija? Nema ništa, ne kaže nam Marija ništa, ali lepo čeljade, jedino ako nije fake ovo. Ali 29 godina. Stariji sam od tebe, čero, 9 godina. Dobro, idemo dalje. Kaže Katarina, Katjušica. Katjushica. Ima Instagram. Napadamo Instagram. Katjushica. Donese. Opa, vato. Idemo, pišemo nešto DM. Idemo da zapratimo. Opa, ide, baki. Idemo. Šta znači? Muvamo ribe, jak jedan kjera. Šta je ovo? Sad mi je čera napisao, čera. Te pitam nešto. Šta je ovo? Šetnja, putovanje, boravak u prirodi. S kim? Čemu ovo? Nema ništa. Anđela. Sedi na tvrđavi Kalemegdanskoj. Usna, sine, šta ti je čero s usnama? Naduvena. Srce za vas. Nemoj, molim te. Iva. Nešto si skrivila. Kaže Lana pije kafu, gurmanska tura. Uletiti tata gura, moda, treniranje i lični razvoj. Možda igram futbol ovdje kod sportskog centra. Mala. Ide u New York, buraz. Ker. Znate, šta je ovo sa kerovima? Ko je to fazon sa kerićima? Neću. Opa, Svetlana. 35. Kaže 47 km udaljena od mene. Šta? Ne razumijem. Gledam tvoju bulju u šorcu na tajevom mostiću nekom u prašovi, ne razumijem. Mrš. Kaže Srna. Kakva Srna, bog te.
Moda, putovanje, kafa, boravak u prirodi. Nešto mi je ovo Pariz nije baš boravak u prirodi. Gdje li je ovo nešto mi poznato? Ne, ovo ne možeš isfilati. Kaže Jelena, 44. Bioskop, boravak u prirodi, skijanje, čitanje. Znači svi skijaju, jebeno skijaju. Idu po prirodi, piju i imaju kerove. Sad svi imaju skijanja, gdje to sve, Čero, gdje skijaš, na Kosmaju? Neću, VSS, ma nemoj, viša srednja strukovna škola. Pa sad si ti neko mudo. A ti misliš ako si metno taj zejti na glavu da si mnogo pametan? Šta je ovo sad? Gledam milk. Pa znam da Čero imaš tu mleko je. Dobro, slikadam zid. Ovo je neka droga. Milena. Kaže putovanje, fotografija, pubovi, kafa. Znači, zmija otrovnica. Pa da, pogledaj facu. To je klasika, znači zmija otrovnjača. Idemo, kaže Liki. Znači slika kako si skrivila ovdje, pola isekla i pokazuje na more. Znaš, mi nismo vidjeli more. Kaže živi u Beogradu. Dobro, Čero, i šta sad s tim? Kaže da je devica, bachelor, dobro, NTJ i ponekad ide teretaniца. Ajde, da je lako.